Još reče Gospod Mojsiju govoreći: zapovedi sinovima Izraeljevim neka ti donesu ulja maslinova čista, ceđena za videlo da žisci gore vazda. Pred zavesom svedočanstva u šatoru od sastanka Aron će ih gore od večera do jutra pred Gospodom, vazda zakonom večnim od kolena do kolena. Na svećnjak čisti, nameštaće žiške pred Gospodom vazda i uzmi beloga brašna i speci 12 kolača, svaki kolač da bude od 20 efe. I postavi ih u 2 reda, po 6 u 1 red, na čistom stolu pred Gospodom. I na svaki red metni kada čistoga da bude za svaki hleb spomen žrtva ognjena Gospodu. Svake subote neka ih postavlja sveštenik pred Gospodom vazda, uzimajući od sinova Izraeljevih zakonom večnim. I bit će Aronovi i sinova njegovih, koji će jesti na mestu svetom, jer im je svetinja nad svetinjama od ognjenih žrtava Gospodnjih zakonom večnim. A izađe sin Izraeljke, kojemu je otac bio misirac, među sinove Izraeljeve, i svadi se u logoru sin žene Izraeljke s nekim Izraelcem. I psujući sin žene Izraeljke pohuli ime Božije, te ga dovedoše k Mojsiju, a mati mu beše po imenu Salomita, kći Davrijana od plemena Danova. I metnuše ga u zatvor, dokle im se kaže šta će činiti s njim po reči Gospodnjoj. A Gospod reče Mojsiju govoreći: izvedi toga psovača napolje iz logora i neka svi koji su čuli metnu ruke svoje na glavu njegovu i neka ga sav narod zaspe kamenjem. A sinovima Izraeljevim kaži i reci: ko bi god pohulio Boga svojega, nosići greh svoj, ko bi ružio ime Gospodnje, da se pogubi, sav narod da ga zaspe kamenjem, i došljak i domorodac koji bi ružio ime Gospodnje, da se pogubi. I ko ubije čoveka, da se pogubi. Ako ubije živinče, neka vrati drugo, živinče za živinče. I ko rani bližnjega svojega, kako učini, tako da mu bude. Ulom za ulom, oko za oko, zub za zub, kako ošteti telo čoveku, onako da mu se učini. Ko ubije živinče, da vrati drugo, ali ko ubije čoveka, da se pogubi. Zakon da vam je jedan, došljaku da bude kao i rođenome u zemlji, jer sam ja Gospod Bog vaš. I Mojsije kaza sinovima Izraeljevim, a oni izvedoše psovača napolje iz logora i zasuše ga kamenjem, i učiniše sinovi Izraeljevi kako Gospod zapovedi Mojsiju.